Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Termin Radio Televizije Jagodina, a naša i vaša večerašnja gošća je gospođa Miroslava Milenović, član Saveta za borbu protiv korupcije Vlade Republike Srbije. Gospođo Milenović, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Evo, pre nekih desetak dana u Medija centru u Beogradu održana je javna tribina gde je predstavljen i izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije Vlade Republike Srbije, četvrti deo. Taj izveštaj je u velikoj meri posvećen i medijima. Kakva je trenutna situacija u srpskim medijima i šta možemo očekivati od privatizacije lokalnih medija koja se sasvim približila, ali još nemamo ni prvih aukcija? Pa što se tiče ovog izveštaja, iz sredine februara 2015. izašao je ovaj izveštaj koji je faktički nastavak izveštaja koje je radila Verica Barać 2011. godine. Šta je novo? Novo je da ništa nije novo. Problemi koji su u medijima bili prisutni 2011. godine vidimo da su prisutni i danas. To poprilično oslikava jednu lošu situaciju u medijima gde faktički stagniraju mediji i slobode u medijima se pogoršavaju iz godine u godinu. Ono što smo mi primetili u izveštaju, mi smo to nekako grupisali u nekih pet, da tako kažem, sistemskih problema. Jedan je netransparentnost vlasništva, drugi je problem netransparentnog finansiranja medija kroz najrazličitije, da li su to sada neka budžetska davanja, poreske olakšice ili neki otpisi potraživanja prema regulatorima. Treći problem je budućnost javnih servisa i pre svega privatizacija medija koju ste pomenuli, a četvrti i peti ne tako manje značajni, četvrti je tabloidizacija medija koja ima se čak utisak da se poprilično zakuhala, apsolutno u odnosu na 2011. prosto da smo, ne samo da smo tabloidizirali medije, već da smo tabloidizirali i naš celokupni život i življenje u Republici Srbiji. I još jedan fenomen, to je cenzura i autocenzura. Da. To je ono što smo mi istakli. E sad, kuda ide privatizacija medija je jedno vrlo ozbiljno pitanje i to je nešto što zahteva po meni jednu mnogo dublju analizu. Ovaj izveštaj je pokazao da primarni problem medija nije uloga države u vlasništvu medija i da sa izlaskom države iz vlasništva da se ništa bitno u medijima neće. Niti će se osloboditi novinarstvo političkog uticaja. Ne, neće se osloboditi novinarstvo političkog uticaja, ništa se neće desiti u medijima, verovatno će biti zatvoreno nekih 40-50 medija i to će biti finale svega. Ono što čega se mi plašimo, to je da dobro nije izanalizirana situacija. Jasno je da država treba da se povuče iz vlasništva, ali je pitanje da li je ovo dobar moment i pitanje je uopšte da li će to u stvari biti samo da se država povuče, a da politička elita zapravo sada napravi svoju mrežu određenih televizijskih i radiostanica koje će u sledećoj izbornoj godini prosto biti alat za izbore. Ali gde je to onda toliko pominjeni javni interes? Šta je sa radnim grupama koje su pisali medijske zakone, za koje nam je ministar Tasovac govorio da su bili na monitoringu u Briselu i da su Bog zna kako pohvaljeni, a svuda u okruženju nemamo takav princip uređenja medijske scene, imamo Hrvatsku gde i dalje, članica su Evropske unije od nedavno, imaju i dalje lokalne medije koje se finansiraju iz lokalnih zajednica, čak u Crnoj Gori koji je sličnu situaciju koja aplicira za taj prijem u članstvo u Evropsku uniju, imamo situaciju da postoji princip dobrovoljnosti, odnosno da one lokalne zajednice koje imaju ekonomsku i finansijsku moć mogu da osnivaju i budu osnivači medija, dok one koje nisu u mogućnosti, ne žele, ne moraju to da rade. Pa, uvek je pitanje kako predstavite određene probleme u Briselu i prosto ja moram da kažem da ne prihvatam to sklanjanje iza toga da je Brisel rekao ili da je Brisel tražio i tako dalje. Mislim da je priča malo drugačija, a to je način na koji vi predstavite vaše probleme. Ono što mogu zasigurno da tvrdim, to je da problemi srpskih medija nisu državno vlasništvo u tim medijima. I da privatizacija medija... Da li će eventualno privatizacija i gašenje tih medija spasiti srpski budžet? Ma to su nerelevantne cifre. Znači, mi ne govorimo
U ovom našem izveštaju mi govorimo o milionima evra koji su otišli u privatne džepove ljudi koji imaju privatne radio i televizijske stanice i štampane medije, a svoje obaveze prema državi nisu izmirili ili su ostale neizmirene, a ti mediji su ugašeni itd. Tako da je vrlo maliciozno pričati da je to veliki problem. Ja razumem da para nema i mislim o tome ne treba uopšte da se sporimo. Naravno, isto kao što sigurna sam da treba smanjiti politički uticaj u medijima. Apsolutno. Ali ovaj izveštaj pokazuje da vlasništvo države nije primaran problem. Jer samo da podsjetim, u našem izveštaju mi govorimo o televiziji Pink, koja je dobila ogroman reprogram svog poreskog duga, gde se prvo postavlja i pitanje odakle uopšte mogućnost da ta televizija ima uopšte milionski, kako smo došli do toga kada građani znaju da kada duguju neki mali iznos, pa evo sada su pune i novine i priče da ako ne platite ratu, da je izmenjen zakon i da možete platiti kaznu od 50.000 dinara zato što niste platili ovaj porez na imovinu. Znači, mi imamo sve pozitivne zakonske propise, ali prosto određeni politički miljenici dolaze u takvu situaciju da ne plaćaju. I povlačeni položaj, on znači ja ti tolerišem da ti ne plaćaš ono što treba da plaćaš u budžet. A da samo spomenem da je budžet naš, nije budžet njihov. Budžet je naš, građana i građanki Republike Srbije. Znači, u jednoj takvoj situaciji jedna privatna televizijska stanica dobila je reprogram poreskog duga. Kad smo mi počeli da radimo ove izveštaje, mi smo primetili da se te rate ne plaćaju redovno. Zakon kaže, prvi put kad dospe rata i ne platite, dospeva ceo dug. Ceo iznos na naplatu. Kad smo mi počeli da čačkamo poresku upravu šta se tu dešava, malo smo se dopisivali da bi se onda otkrilo da je došao reprogram reprograma, odnosno nov reprogram koji je potpisao aktuelni ministar financija, gde je ta televizijska stanica ponovo dobila jedan grace period od skoro godinu dana. I sad kad vi vidite o kojim se to milionskim iznosima radi, prosto je maliciozno da pričamo da ćemo politički uticaj srediti i smanjiti time što ćemo privatizovati lokalne medije. A u ovakvoj jednoj situaciji mi imamo privatnu televizijsku stanicu, ako uporedimo... Koja je veoma naklonjena vladajućem režimu. Ako pogledamo minutažu koju je vladajuće stranke imaju na toj televiziji, pa uporedimo sa pozitivnom minutažom koju imaju, onda zapravo vidimo da se malo potpuno jedna medijska slika i scena u našoj zemlji preokrenula, da nije sada perjanica javni servis, već je izabrana privatna televizija koja postaje faktički privatna televizija vladajuće stranke kroz netransparentno finansiranje, kroz otpis dugova, kroz reprogram dugova, kroz ono što nije dostupno svakom poreskom obvezniku u Srbiji. To je korupcija, to je zloupotreba javnih sredstava, a to je naravno i ono što je najgore, to je politički uticaj, direktni politički uticaj. U ovom izveštaju mi smo pričali i o dva ugašena medija, Televizijavala i novinama Pres, gde su jedna i drugi ostali pa otprilike oko milion i nešto dužni opet nama, budžetu Republike Srbije. Ali takođe su i emisionoj tehnici vezan, mislim, Televizijavala. I tu tek ima, naravno, i tu tek ima. Tako da vi, kada to sve sažmemo, moje je mišljenje da je najveći problem da se politički uticaj faktički sprovodi kroz netransparentno vlasništvo i kroz netransparentno finansiranje. Uticaj države u lokalnim medijima, moram da kažem da ovoga puta stvarno nije primaran. I da tim je ta brzina kojom se sprovodi ova privatizacija, moram reći, začuđujuća. Ja sam nekoliko puta rekla, ako uzmete bilo što u Srbiji da prodate, pa evo, ako ja danas želim da prodam kola, ne mogu sa velikom sigurnošću da tvrdim da ću ta kola prodati do kraja juna. Fenomenalno je da država tvrdi da će 80 i nešto medija, za koje nemamo finansijski izveštaj u skladu sa međunarodnim računovodstvenim standardima, nismo popisali imovinu, ne znamo kolika su potraživanja, ne znamo kolika su dugovanja, i još nešto,
Tamo čak gde znamo kolika su dugovanja, mi u stvari ne znamo hoće li lokalna samouprava otpisati taj dug ili neće. Znači, ako bi ja bila kupac, onda verovatno neće, a ako neko koji je miljenik političke vladajuće stranke bude kupac, onda verovatno hoće. To je vrlo opasna igračka sa kojom smo eto, uzeli da se igramo, a sve pod plaštom da je to, da to Evropa traži od nas. Mi smo kontaktirali gospođu Gordanu Janković, koja je zadužena ovde ispred misije OEBS-a u Srbiji za medije, i dobili smo jedan odgovor da, što se tiče Evropske unije i OEBS-a, da su oni samo želi, znači, transparentno vlasništvo u srpskim medijima i da uopšte nije bilo bitno na koji će način biti, da kažem, uređeni ti medijski zakoni. Ja to razumem, oni nama daju i oni nama pružaju, to je ono što ja vama kažem. Ja duboko verujem da nikakvog diktata nije bilo. Šta smo mi zapravo razumeli, šta smo mi shvatili i šta smo napisali, to je sada pitanje stvarno samo za nas. Evo da skrenem još jednu pažnju. Naravno da država ne treba da prosipa pare u bunar. Znači, o tome ne treba da pričamo i da ne treba da finansira određene medije koje nemaju nikakav javni interes ili koje ne služe svrsi za koju su osnovane. Ali sa druge strane, budućnost jeste u projektnom finansiranju, znači u dobrim projektima. Znači, sam medij neće da dobija novac zato što ima 50 zaposlenih i trebaju mu pare, nego zato što stvarno ima kvalitetan program i taj kvalitetan program ostvaruje javni interes. Ali vidite, i to projektno finansiranje mi smo izvrgli apsolutno ruku. Da, mogli smo juče da vidimo kome su otišla sredstva ministarstva kulture. Znači, imamo komisije gde sede ljudi koji dodeljuju sredstva sebi. Svojim organizacijama. Znači, to je amoralno, tu nema časti, za mene je to, ja nemam reči, za mene je to šokantno. I sad imate isto i u lokalnim samoupravama, isto smo svedoci, gde u jednoj maloj lokalnoj samoupravi bilo je nekih 2 miliona dinara, se jedan član komisije dodelio svom mediju 1.800.000, svim drugim medijima 200.000. Za mene je to je onda ruglo. A to jesu evropske vrednosti, da je projektno finansiranje prava stvar, ali eto, mi stvarno umemo i od nečeg što je normalno i poželjno i dobro da napravimo užas. Imamo čak situaciju da su, da kažem, čelnici opštine iz Bujanovca, Preševa, rekli da će u tim konkursnim komisijama biti izvor i leglo korupcije i mita. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Ja tu sada moram da kažem da, nažalost, nemam više sumnje, zato što ako stvarno neko dođe da bude član komisije, a zna da je aplicirao za ta sredstva i nije mu problem da sebi dodeli, ja nemam više šta da dodam. A šta da kažemo o tome da je donet podzakonski akt Ministarstva kulture i informisanja, gde je, za Boga, u tim komisijama mogu da sede, da kažem, slobodni, da kažem, stručnjaci, nezavisni stručnjaci, a takođe obavezujući faktor da ta udruženja moraju da budu starije od 3 godine. Da, to opet kažem... Jer to zakon sam po sebi ne predviđa. Ne predviđa, ne. Kako onda može podzakonski akt da da to uređenje koje, kažem, tako preciznije? Pa to je uvođenje monopolističkih udruženja na mala vrata. Ja nemam šta sada drugo da kažem, znate. Mislim, ko je odredio da jedno udruženje može da bude udruženje ako poraste do 3. godine, jel? Mislim, to su sada, mislim, svi ljudi mogu slobodno da se udružuju, slobodno da se organizuju, da slobodno izlaze iz udruženja, da menjaju udruženja, pa i da menjaju partije, jel tako, i da iz jednih partija prelaze u druge, da osnivaju nove partije, sve je to potpuno legitimno i ja ne razumem takvu diskriminaciju. Naročito što sam, evo, u proteklih nekoliko dana obišla sam nekoliko lokalnih sredina, bila sam i u Bujanovcu, razumela sam da ćemo tamo ostati bez bilo kakve srpske televizije. Da, oni su istrani u tom svom. I razumela sam da ćemo sada da će sada na albanskoj televiziji da se zapošljavaju određeni novinari da bi se obezbedilo, eto, i srpskoj manjini da nešto čuje. U sopstvenoj zemlji. Pa ako država i nadležno ministarstvo to smatraju normalnim i smatraju da ne treba ništa da po tom pitanju rade, ja stvarno kao član Saveta za borbu protiv korupcije ne bi imala šta da dodam. Ali ako imamo situaciju, baš kao što ste pomenuli, da nacionalni saveti
u jednoj državi mogu da bude osnivači medija, a lokalne samouprave ne, a član 50 Ustava Srbije nedvosmisleno kaže svako može da bude osnivač javnih glasila. Da li je set novih medijskih zakona koji je donet avgusta prošle godine onda u suprotnosti sa Ustavom? Mi smo kao Sindikat novinara Srbije i Prosvetno udruženje novinara Srbije podneli ovaj zahtev za ocenu ustavnosti pomenutog zakona u Ustavnom sudu prošlog septembra, međutim nismo dobili još nikakav odgovor. Ja nisam prava adresa za to, ja moram da kažem da u ovom izveštaju mi se time nismo se bavili. Mi smo se bavili tokovima novca, ja sam prosto stručnjak za brojeve, nisam za ovaj deo, ali smo jako dobro i pažljivo slušali na ovoj pomenutoj ovaj raspravi. Razumeli smo šta nam se govori i mi smo sada uzeli ozbiljno u razmatranje i set medijskih zakona i kako je donet i podzakonska akta i napravit ćemo jednu analizu. Jedini problem je što će opet to malo, kako da kažem, kasno će da bude, ali ja prosto... Nažalost, nismo se bavili time, bavili smo se finansiranjem, jer smo stvarno duboko mislili i dan danas to saopštavamo, pa eto i na toj tribini, da je to gorući problem srpskih medija, a da državno vlasništvo u medijima naravno treba da se reši, ali sad ne vidimo potrebu za takvom brzinom i preko kolena i ne smatramo, mislimo da će kreirati samo probleme, da neće biti faktor sređivanja stanja u medijima. Isto to smo mogli da čujemo od ljudi iz Agencije za privatizaciju, praktično od Olivera Ranđelović, koja je rukovodila s projekta privatizacije medija u Srbiji, da je jedino srpski mediji će biti privatizovani do 1. jula, a svi ostali su uvjeti privatizaciju Srbije imaju taj rok do kraja ove godine. Zašto je tolika žurba baš na medije? Da li su oni najveće opterećenje? Pa ja nisam čak ni sigurna. Ja moram ovako da vam kažem, dinamika koja postoji, koliko je tu aukcija raspisano, šta će tu uopšte... Još nijedna aukcija ne bila. Pa zato kažem, ja nešto nisam ogromni optimista, pa hajde da pričamo sada o privatizaciji politike, dnevnika i večernjih novosti. A ne zna se ko su im vlasnici. A znači znamo da je fantom firma iz Rusije, vlasnik politike, savet nije uspeo da zaključi i da kroz dokumenta koje je prikupio i dobio, nije mogao da potvrdi da je gospodin Bogićević vlasnik politike. Ako sada pričamo o tome da je sada maj mesec, da i premijera boli glava i da ga ne interesuje ko je vlasnik politike, stvarno me interesuje koji će to kredibilni investitor doći da sedne sa fantomom, jel? Da pregovara oko moguće kupovine. Pa neverovatno, znači sutra treba da uređujete jedne novine, da delite određene troškove, da pričate o investiciji, da sedite za stolom sa nekim, a ne znate ko je, to je gotovo neverovatno. Ja mogu tu samo da kažem da ja tu očekujem da investitor bude onaj koji već sedi za stolom, a mi ne znamo, ili neko ko zna ko je taj koji sedi za stolom, ali u svakom slučaju sumnjam da bi neko zdravorazumski posmatrajući došao da sedne za stolom. Znači ako pričamo o velikim, to su ipak novine koje su označile naše živote u prethodnim godinama i ne samo naše, nego naših porodica tokom dugog niza godina. Znači ako pričamo o tome da to nismo pripremili, da nismo na adekvatan način dokučili o čemu se radi, a da ćemo to završiti do 1. jula, nisam baš sigurna kako ćemo završiti do 1. jula. A ako se tome dodaju iskustva iz 2007. kada je od 56 privatizacija medija, 55 ugašena, da je ostao samo Radio Srbobran, gde bukvalno rade muž i žena, a moramo priznati da je ta kudi kamo bila bolja ekonomska situacija, kakve sad rezultate možemo očekivati? Pa znači ja sam pažljivo analizirala finansijske izveštaje tih 80 i nešto medija i sada stavimo ovu grupu ovih velikih koja je stvarno krajnje diskutabilna za mene, stvarno šta država misli da tu uradi, ili vladajuća stranka stvarno, odnosno struktura, zna ko su vlasnici medija, ali jednostavno smatra da smo mi obični smrtnici, da o tome stvarno ne treba da brinemo i ne treba da razmišljamo. Šta će se desiti sa ovim preostalim medijima? Ili će biti ugašeni,
pa država zaista više smatra da kroz neke druge alternativne stvari prosto ne interesuju je ova vrsta lokalnih medija, već razume da će kroz digitalizaciju i kroz kablovsku televiziju doći do potpuno jedne drugačije medijske slike i da jednostavno je to bespotreban trošak i ne interesuje jednostavno šta će biti sa tim ljudima koji tu rade. Ili kažem da vladajuća politička i ekonomska elita će se jako lepo uklopiti, kupiti svoju mrežu koja će poslužiti za sledeće izbore. Ja vidim jedno ili drugo, nažalost treće ne vidim. Na pomenutoj tribini, koliko sam ja razumeo, a dobro sam, mislim, razumeo vaše izlaganje, u jednom trenutku ste rekli da praktično niste mogli da sagledate koliko je to medijsko tržište u Srbiji, odnosno finansijski, koliko ono zahvata. Da. I pored toga što stvarno baratam brojkama i pored toga što sam okupila tim ljudi i to nam je bio jedan od zadataka da definišemo medijsko tržište, da bi pre svega pokazali o kojoj količini novca se radi i da bi pokazali kakav to uticaj ima i zbog čega je to tako privlačno i za političku i za ekonomsku elitu. Jer je neverovatno pričati da mediji su jako važni, ali kao oni nisu interesantni, a onda vidite da jako veliki broj političara zapravo kroz skriveno vlasništvo ili malo skriveno vlasništvo zapravo su vlasnici medija i da se to širi kao epidemija. Nažalost, nismo uspeli da definišemo tu veličinu i to pre svega zbog toga što ovde se zapravo ne zna kolika je cena, pa evo reći ću na primer koliko košta sekunda na radioteleviziji Srbije. To je jedan tako rastegljiv... Ne postoji cenovnik. Pa to je rastegljiv emotivno psihološki fenomen, kako da kažem. Znači ako ulazite u određenu kompenzaciju, ona može da košta od 1 do 500. Da kliza, znači. Da kliza. Zatim ona se prodaje određenim marketinškim PR agencijama. A ta PR agencija onda opet za sobom vuče 10 drugih PR agencija, pa ta PR agencija vuče nekih 10 drugih. Tako da vi faktički ne znate do kraja, dok dođete do onih stvarno konzumenata koji konzumiraju to jeste, koliko to stvarno košta. Pričam samo na primjeru sekunde kod RTS-a. Drugi primjer su tiraži štampanih medija. Javna je tajna da se lažiraju tiraži. Jedno vreme su se lažirali da se ne bi plaćao PDV, to je bilo smanji tiraž da se to ne bi plaćalo. Onda imate druge priče da se lažiraju tiraži da bi se podiglo na značaju, znači da se prikazuju mnogo veći tiraži. Pa i tu smo probali oko toga koliko je papira uveženo, pa koliko boje, pa koliko... I to je bilo potpuno nemoguće. Da bi se definisalo faktički stvarno koliki je tiraž i koliko je to tržište za dnevne i ove novine, magazine i tako dalje. Onda smo probali isto tako da probamo preko finansiranja političkih, odnosno ono što su političke partije isfinansirale i morale da objave u svojim izveštajima agencije za borbu za izbornu kampanju 2012. i 2014. I to su bila u obavezi da naprave te izveštaje i da ih obelodane agenciji za borbu protiv korupcije. Nažalost, i tu nismo mogli da se snađemo, zato što su ostali milionski dugovi od strane političkih partija medijima. Ali kakav je milionski? Milionski u evrima, ne milionski u dinarima, nego milionski u evrima. Sad ako su političke partije ostale dužne medijima, to znači da mediji ne mogu da prežive. Ili to znači da su mediji dobili sa druge strane, a da je ovo lažno prikazano. Ili to znači da je bilo crno tržište. Ili to znači politički pritisak na određene medije. Ako ste dobri, mi ćemo da vam platimo. Ako niste dobri, mi nećemo da vam platimo. Ostaće dug, pa vi nećete biti... Nećete moći da funkcionišete. Ali... Sasvim svejedno, opet je bio veliki problem da ukrstimo jedne i druge podatke i sa velikom sigurnošću da kažemo da stvarno u izbornim godinama jeste to medijsko tržište malo veće, u ovim drugim godinama mirnijim je malo manje, ali mi nismo uspeli da izdefinišemo. I moram da kažem da smo mi nastavili taj izveštaj i
sledeći izveštaj o medijima ja najavljujem negde za jesen, negde sredinom septembra, gde ćemo probati ponovo da definišemo ovo medijsko tržište. Mi smo na 140 adresa ministarstava, državnih agencija, javnih preduzeća poslali dopise tražeći da nam obelodane u protekle 3 godine koliko su za koju uslugu ili oglašavanja ili press clippinga i tako, znači potrošili novca. I sad ćemo pokušati da to ukrstimo jedno sa drugim i da probamo da damo analizu. Samo da napomenem da i ovaj izveštaj i ovaj budući rađen je na temelju dokumenata koja su prikupljena od državnih organa. Da li ste imali problema pred tim prikupljenjima? Pa evo ovako da kažem, mi smo srećni što su državni organi nama ustupili dokumentaciju, ali skrećemo pažnju da smo samo u ovoj godini morali da dejstvujemo preko poverenika 28 puta. Gospodine Šabića, da, a mi smo ipak savjetodavno telo vlade i poverenik nije napravljen da unutar vlade pomaže, već da pomaže novinarima, građanima, da određene informacije budu dostupne. E pa savjet koji je savjetodavno telo vlade 28 puta se do kraja aprila meseca obraćao povereniku da bi mu određena dokumentacija bila državnih organa bila dostupna. Koliko ljudi radi u Savjetu za borbu protiv korupcije? To je isto bilo vrlo zanimljivo, bar meni. Da, pa mi imamo, prvo mi imamo 6 članova. 6 članova, članovi ne rade u Savjetu. Mi svi imamo neka svoja radna mesta i svoje poslove. Nas 6. Imamo 5 ljudi koji su zaposleni u savetu koji pružaju administrativno-tehničku pomoć i još angažujemo određene stručnjake i mlade ljude koji nam pomažu pri izradi određenih izveštaja. Konkretno na ovom izveštaju o medijima, koji je vrlo obiman, učestvovalo je pored mene i drugih članova saveta i ove administrativno-tehničke pomoći još 4 ljudi koji nisu zaposleni u savetu. Gospođo Milenović, ovu javnu tribinu koja je bila u Beogradu, mislim, 6. maja, ja sam pratio ove nacionalne emitere, kako privatne, tako državne, nisam vidio ni reč o ovoj tribini. Baš me čudi, dok znam da je na televiziji Niš, na našoj televiziji i na svim lokalnim televizijama, odnosno predstavnika koji su tamo bili prisutni, emitovano je. Mene ne čudi. Savet za borbu protiv korupcije doživljava... Da li je to jedna vrsta javnog interesa, da mi više imamo svesti o tom javnom interesu iz unutrašnjosti od ovih predstavničkih medija? Pa možda je pitanje cenzure i autocenzure ovoga puta na stolu. Ja moram da kažem, kada se meni lično postavlja pitanje ima li cenzure i autocenzure u srpskim medijima, ja uvek kažem da mislim da je maliciozno to postavljati jednom to pitanje postavljati jednom članu Saveta za borbu protiv korupcije. Nas nema u medijima, nacionalne frekvence, veliki medij, nas nema. Znači tu uopšte o tome nema govora. Da li je to pitanje svesti ili neke političke volje? Pa znate šta, ako vi znate da svoj savet vlada ignoriše, da Savet za borbu protiv korupcije ima takav odnos sa svakom vladom, znači da je svaka vlada nas doživljavala kao kurije oko u cipeli ili, ajde blaže rečeno, kao kamičak u cipeli, pa sad nekako kamičak, nekako kurije oko. I da faktički smo mi opstali isključivo zato što je neko sa strane, a taj neko sa strane, taj veliki brat delegacija Evropske komisije, prepoznala naš rad i značaj i prosto onda, i s obzirom da smo sada ušli u to poglavlje 23 i 24 i u akcioni plan, tako da, to je neka, kako da kažem, sreća za nas. Mene je sramota da o tome pričam, ja moram da kažem. Mene je sramota da se mi nalazimo u akcionom planu za poglavlje 23 i 24 i to u delu gde se kaže da će Vlada Republike Srbije na svojim sednicama da razmatra izveštaje saveta, da će na te sednice vlade zvati svoje savjetodavno telo, članove saveta i da će o tome pismeno izveštavati. Ja moram da kažem da sam premijer, da bi mene bilo sramota da se to nalazi u
akcionom planu za poglavlje 23 i 24. Zdravo razumski bi bilo da je to već završena priča i da je to nešto normalno, da mi prisustvujemo sednicama, da se na sednicama raspravljaju naši izveštaji. Mi ne moramo da se složimo oko određenih izveštaja, ali ako se ne složimo... Ali to su egzaktni podaci, znači nema to nekog političaranja. Da vam kažem nešto, debata, ja sam pobornik debate, pobornik sam sučeljavanja mišljenja, mi ne moramo potpuno da se razumemo, ali ako se ne složimo, to ne znači da smo na suprotnim stranama po pitanju boljitka života građana. Znači, ja ne mogu to da prihvatim. Mi ne moramo da se složimo da postoji cenzura. Ne moramo. Ali možemo da pričamo o cenzuri i možemo da pričamo o raznim pojavnim oblicima za koje mi smatramo da jesu, a vlada, na primjer, smatra da nije. Ali ono što je važno je da je vlada u obavezi da obezbedi medijske slobode i slobodu govora svakome. Da je izvršna vlast u obavezi da obezbedi debate, da obezbedi sučeljavanja različitih mišljenja. Da mediji treba da kontrolišu vlast, a ne da vlast kontroliše medije. Mislim da oko toga možemo da se dogovorimo. Ali znate što je tu apsolutno fascinantno, pogotovo za nas koji radimo u medijima i tako kažem, gdje nam ta giljotina visi nad glavama već punih 10 godina se priča o toj pustoj privatizaciji, da sve te javne tribine gdje smo imali kvalitetne sagovornike i mogli da čujemo, organizuje ili OEPS, ili ANEM, ili BIRN, ili holandska vlada, a znači ministarstvo vlade Republike Srbije je zaduženo za kulturu i informisanje, ja mislim da je dve javne debate organizovalo i to je bilo to. Pa meni nije problem ko organizuje, meni je mnogo veći problem to što njih nema na tim tribinama i što oni sučeljavanje mišljenja i te javne debate izbjegavaju. To je meni problem. Ali znate, mi smo uradili ovaj izveštaj, pokazali smo koji su problemi. Kakva je reakcija baš ministra Tasovca, ja se izvinjam ako imate tu informaciju? Pa, mislim, mi smo bili na sastanku sa ministrom Tasovcem, to je negde polovina februara meseca. Tada je rečeno da njihov tim će danonoćno raditi i da će dati svoje primedbe. Od tog momenta do danas mi nemamo nikakve primedbe ili bilo šta, znači, na tu temu, da kažem. Prošle nedelje on je gostovao u jednoj emisiji i rekao je da smo se mi složili da je izveštaj pun grešaka. Mislim, takva sada diskreditacija izveštaja i onih koji su radili izveštaj je opet jedan, kako bih rekla, nešto normalno što radi ovaj vlast sada. Ja bih voljela da mi argumentovano, s argumentima pričamo. Ja ne kažem da u izveštaju nema grešaka, ali bi voljela da argumente sučelimo i da pričamo o tome. Ono što smo mi na sastanku sa njim pričali i primedbe koje su nama iznešene, jedna primedba je bila da mi nismo dovoljno podržali medijske zakone koji su doneti i sva podzakonska akta koja su doneta na vreme. Mi smo tada rekli da ćemo mi pažljivo pratiti primenu novih zakona, da je prosto potrebno jedno vreme i da ćemo mi sačiniti izveštaj i o tome, ali mora neko vreme da prođe. No vreme sada demantuje ministarstvo i evo posle 4 meseca ja vidim samo probleme. Ne vidim da je došlo proleće, procvetalo sve i sve je sjajno. I da sve funkcioniše. I da je sve, da je to registar medija, na primjer, funkcioniše. Vidim mnogo više problema i upravo vidim da 24 preporuke koje smo dali u ovom izveštaju su jako aktuelne. Znači, nama je zamereno to, da na to nismo bacili akcenat, da smo se bavili dinosaurusima, odnosno praistorijom, period od 2011. do decembra 2014. za njih je praistorija. Kao da ipak i iz praistorije ne mogu neki zaključiti da se izvedu i ne. A kada vidite 24 preporuke koje su date različitim državnim organima, od ministarstva zaduženog za informisanje, do bivše RRA, RATEL-a, Ministarstva financija, Poreske uprave, Agencije za borbu protiv korupcije, Ministarstva privrede, upravnih i nadzornih odbora RTS-a, RTV-a, državne revizorske institucije, či mnogi su tu, da, tu je i Ministarstvo unutrašnjih poslova, tužilaštvo koje određene istrage treba da sprovede. Znači, kad vidite koliki je širok taj dijapazon najrazličitijih institucija koje su obuhvaćene ovim preporukama,
Zaprepašćujuće je da vlada nije donela jedan zaključak kojim bi usvojila ove preporuke i naložila državnim institucijama da svaka u okviru svoje nadležnosti preispita iste i implementira u meri u kojoj je to zaista potrebno. Tako da mislim da mi ponovo gubimo dragoceno vreme i sad ovo o čemu vi i ja pričamo verovatno će se naći u nekom akcionom poglavlju nekog drugog poglavlja, ne 23 i 24, a ja bi jako mnogo želela da moja deca i moji unuci žive u jednoj normalnoj i uređenoj Srbiji kojoj ne trebaju akcioni planovi. Mislim, mi treba da uredimo život zbog nas, a ne zbog Evropske unije. Kad su u pitanju ove institucije, da tako kažem, ako se pozivaju na te evropske vrednosti, nekako se čini da ni naš narod, da baš i ne političari ne shvataju ulogu tih institucija, počevo od zaštitnika građana, preko poverenika za informacije od javnog značaja, pa sve i do Saveta za borbu protiv korupcije. Šta je u pitanju? Pa u pitanju je jednostavno da je moć i vlast imaju tako jedan omamljujući, da tako kažem, efekat. Naše nezavisne institucije su u povoju. I mesto da se one grade, da se osnažuju, da se ojačavaju, ali mi hoćemo Evropsku uniju, znači mi moramo to da prihvatimo. Pa, ako iskreno hoćemo pa Evropsku uniju. Pa pitanje je da li hoćemo u Evropsku uniju. Znači to je za mene, je to vrlo... A to je politička platforma trenutno sada. Možda i deklarativna. Jer za mene, ako hoćemo u Evropsku uniju, a ne podržavamo nezavisne institucije, ne čitamo izveštaj savetodavnog tela, ignorišemo savetodavno telo, Savet za borbu protiv korupcije, mi onda dolazimo u situaciju da ja stvarno nisam sigurna da li je promovisana borba protiv korupcije i promovisan put u Evropsku uniju stvaran ili deklaran. Takođe, napravili ste jedno lepo poređenje koje se svima nama dopalo na onoj tribini kada ste rekli da su ovi novi medijski zakoni evropski pod znacima navoda, ali da je to približno stavu da svaki građanin Srbije treba da ima kartu za metro, a da pri tome zaboravi da mi uopšte nemamo metro. Jeste, mi najčešće volimo da bi štiklirali određenu kućicu na tom evropskom našem putu, da usvajamo zakone koji su potpuno neprimenljivi za nas. Da li to prepisivanje sa zapada znači da će moći da funkcionišu kod nas? To samo znači da su nedovoljno stručni i nedovoljno ljudi sa nedovoljno iskustva učestvovali u tom pisanju i da smo onda prepisivali, a kad smo prepisivali nismo shvatili ni šta smo prepisivali, da li će to moći da bude implementirano ili ne, onda smo žurili, a onda tu negde iza nate neznanja i iza nespremnosti najčešće ide i neka namera, ali nije uvek sve samo da ne budemo paranoični, da. Ali isto tako glavni srpski eksperti počeo od profesora Vodinelića i Kalmana Kuntića, oni su izašli iz te radne grupe kad su videli o čemu se radi. Pa za pametne ljude to bi bio najveći signal. Nemam šta drugo da dodam. Znate, jer ako mi imamo ljude od znanja i od zvanja, i ako vam oni ne žele više da participiraju na određenom mestu, vi morate da se pitate zašto. Ako se ne pitate zašto, onda je namera. Ja nemam ništa drugo da dodam. Gospođo Milenović, emisija se polako približila i kraju. Vaše mišljenje, šta očekuje lokalne medije u najskorijoj budućnosti, da li će se privatizacija sprovesti, da kažem, do tog 1. jula i uopšte videli smo i u onom izveštaju, mislim, OEBS-a da je po pitanju medijskih sloboda Srbija dosta pala, da kažem, na toj rang listi. Šta možemo očekivati u najbližoj budućnosti? Pa hajde malo samo da se vratim po pitanju medijskih sloboda. Znači, ono što je stvarno strašno i što je paradoksalno, da u godini u kojoj smo usvojili medijske zakone, za koje kažemo da su proevropski, da na raznim rang listama slobode u medijima mi drastično padamo. Sad zamislite da nismo usvojili te zakone, gde bi bili sada. To je nešto što je stvarno frapantno. Ja mislim i da sama struka bi morala malo bolje da se organizuje. Mene su isto tako pitali, pa šta je sad sutra? Savet može do nekle, od nekle mora sama struka, od nekle moraju sami novinari da krenu i da dignu glas i da počnu da pričaju i o cenzuri
i o autocenzuri i o tabloidizaciji. Jer ako pričamo o tim fenomenima, a stalno pričamo mi koji nismo novinari, koji ne radimo, a struka je poprilično zatvorena i počinje da priča tek kada se desi neka strašna stvar. Nažalost, ja mislim da se veliki deo struke bavi propagandom, a ne informisanjem. E pa tu je sada, ja moram da kažem da tu struka mora malo aktivnije da se uključi. Autocenzura je zapravo stvarno poslednji stepen cenzure. Ali definitivno mi živimo u jednom poprilično teškom vremenu i jednom poprilično razorenom društvu, gde vi autocenzuru definitivno nemate samo u medijima. Imate na različitim, na svim mogućim nivoima i svuda. Mislim, jedan čovek koji radi u jednoj firmi sigurno će sebe autocenzurisati ako razmišlja da može da izgubi posao, a da taj posao neće moći da nađe negde drugde, već će se priključiti nekoj armiji nezaposlenih. Znači, nisu mediji jedinstveni u tom delu kada pričamo o autocenzuri, ali tamo mediji su jako važni za jedno društvo. I tim više je ta cenzura i autocenzura vrlo opasna u mediji. A gde idu sada lokalni mediji, to je jako teško reći. Hoće li se privatizacija završiti tada kada je proklamovana? I kakve će dati rezultate? Kakve će rezultate dati? Ja moram samo da napomenem da u društvu u kome živimo, gde je privatizacija bila užasna, gde pogubna, da tako kažem, koja nije donela nikakav boljitak po pitanju života građana, koja je bila potpuno pljačkaška, da imamo jako retke primere dobre privatizacije, gde zapravo imamo privatizaciju koja je bila jagma za nekom opremom, jagma za zemljištem, jagma za određenim prostorom, poslovnim nekretninama i tako dalje. Znači, uopšte nije bila nešto što će doneti neka nova radna mesta i boljitak za celu privredu Srbije. Ni mediji i privatizacija medija nije ništa različita. Ono što je problem je što mi nismo zatvorili knjigu sa prethodnim privatizacijama. Mi nemamo presuđene stvari, mi nemamo završene te, samo da napomenem, 24 predmeta Saveta za borbu protiv korupcije još uvek nisu završeni, iako je aktuelna vlast više puta saopštavala da je tu stavljena tačka. Nažalost, nije stavljena tačka. Tako da mi smo sada ušli u neki finalni ciklus, i ja to zovem neki finalni brzinski ciklus, znate, kao ono pranje, ovaj kad stavite, ne treba se pere veš 2 sata, nego ćemo ono neko brzinsko za pola sata. Jeste, uz manje vode i manje ove deterđenta na manjoj temperaturi. Ali čiji efekt biti slabiji? E pa pitanje je, može da bude jednako razoran, da tako kažem, kao i prethodni. Prosto nisam sigurna da smo sve lekcije iz prethodnih ciklusa naučili, a pristupili smo sada ovom finalnom sa velikom žestinom i uz proklamovanu želju navodno spoljnog faktora da se oslobodimo državnog uticaja, a mislim da važne poruke nismo uopšte shvatili. Gospođo Milenović, ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju i verujem da će Novi put i televizije Radio Jagodina i Nedjeljak Novi put opstati i da ćete vrlo brzo ponovo biti naš gost. Pa ja se nadam, eto, da kažemo na jesen da predstavim novi izveštaj i da ću imati gde da dođem. Hvala najlepše još jedno. Hvala. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Termin Radio Televizije Jagodina. Želim vam prijatno veče, ostanite i dalje uz naš program.